Činjenica da nas očekuje jako kvalitetno i zahtevno prvenstvo. Mislim da ima dosta ekipa koji imaju neku ambiciju da napadnu sam vrh, da napadnu neku od medalja. Između ostalog, jedna od tih ekipa smo i mi. Znate i sami da uvek sebi zacrtamo najviše moguće ciljeve i daćemo sve od sebe. Trudit ćemo se, spremit ćemo se dobro i idemo tamo onako puni entuzijazma i puni motiva da napravimo sjajan posao. Ja sam godinu pre toga imao stvarno sjajnu sezonu u budućnosti, prva moja godina u budućnosti pod vođstvom Dejana Radonjića i onako, da kažem, već sam stekao neku onako afirmaciju i uzeo, da kažem, neki zalet. Ta univerzijada je bila onako možda kruna te dobre sezone, prve u Podgorici, ali činjenica je da je dobar broj igrača iz te ekipe, te univerzitetske selekcije 2009. da je napravio ozbiljne karijere i mi često pričamo o tome. Baš sam i nedavno na svadbi kod Pavonića razgovarao sa trenerom Kesarom koji nas je predvodio tada i baš smo pričali o toj ekipi i toj godini i tom turniru koji smo igrali. Stvarno neke sjajne uspomene smo izvukli i stvarno mogu da kažem da je bilo jako lepo tada raditi sa tim momcima i sa tim ljudima iz stručnog štaba. Mislim da ima mnogo uticaja sam taj turnir na sve nas i da nam je dao onako neki, da kažem, dodatni vetar u leđa, dodatnu motivaciju da jednog dana postanemo i reprezentativci i donosimo medalje u A selekciji. Posle tog turnira ja mislim da je 5 momaka i dobilo poziv za A selekciju i odmah osvojilo srebrnu medalju u Poljskoj. Stvarno sjajan odnos, godinama sarađujemo i razumemo se. Ja znam šta on zahteva na terenu van njega, on zna šta ja mogu da mu pružim na terenu i van njega i jako smo i dobri prijatelji naravno postali u sve ove godine saradnje. Saradnja nam je bila jako uspešna, zajedno imamo dosta trofeja, stvarno dosta osvojenih trofeja i eto, tako se nekako namestilo kroz karijeru da eto, on je prvo mene doveo u budućnost, posle toga je on došao u Zvezdu gdje sam ja već bio, krenuo sezonu tu 2012-13 je to bila sezona, on je došao na pola i stvarno mogu da kažem da smo imali jako lepu saradnju. Tako se nekako namestilo u tom nekom prvom mom mandatu ili kako, mom prvom boravku u Crvenoj Zvezdi. Jednostavno Zvezda je tad krenula, Nebojša Čović je došao godinu dana ranije i već je videlo da je on postavio temelje, ali vi znate svi da u sportu to ne može preko noći i onda iz godine u godinu klub je rastao i kako je klub rastao tako su igrači, tim naravno i sve išlo bolje i bolje i činjenica da je to sad ovih posljednjih 5 godina, 4-5 godina da je to onako ono gde Zvezda treba da bude. Još od te neke 2009. univerzitetskih igara gde je on otvorio finale, imao je govor neki pred samu utakmicu i neka naša konverzacija posle te utakmice jako je onako dala neku dodatnu energiju. Mi svi znate da je Sale veliki pobednik i sjajan karakter i da on nama to uliva, znači od te 2014. godine i eto, igrali smo jedan protiv drugog i kad sam ja bio u Albi, on je bio u Benettonu. Mislim da smo podelili, to je bio u Eurokupu da je bilo 1-1, jedno oni nas, jedno mi njih. Ali onako i neke dve dosta dobre moje utakmice protiv njega, ali okej, sve kažem, znači imali smo neko tako epizodno viđenje jedan drugog, što jedni protiv drugog, što eto on, kažem, što je gledao to finale i tako dalje. Imali smo i dosta nekih razgovora tokom te 2014. Par puta smo razgovarali i to je išlo u tom smeru da će biti poziv. Kada je poziv stigao, naravno ja sam mu zahvalan na tome kao 2014. tako i sad 2019. Istom merom i u svakom trenutku spreman da dam
200% sebe i maksimalno sebe podredim timu. I kakva god to uloga bila, šta god bude bila, a uloge su jasno podeljene od tog prvog dana. Tako da eto, stvarno je veliko uživanje raditi sa njim i sa svim tim ljudima iz ekipe. Činjenica je da je ta godina, taj turnir dosta nas, da kažem, izbacilo i afirmisalo i da skoro cela ekipa, da su ta nama karijere vrtoglavo krenule uzbrdo. I to uopšte nema greške. Jednostavno Sale nam je, ja kažem, dao tu neku energiju i on ima to nešto što prenosi, jer on je pobednik stvarno i prenosi to, jednostavno ti usadi unutra, pogledate onako, uhvati te za glavu i znaš šta treba da radiš i napuniš se samopouzdanje i mi smo tako i rasli iz te grupe, utakmicu po utakmicu, mi smo rasli što individualno, što kao tim i jednostavno onda je i činjenica bila da će doći rezultat. Ali, kažem, stekli smo neku afirmaciju kroz tu ekipu, ali činjenica da je i bilo nekog kvaliteta, znači pre samog okupljanja i to sad. Ja znam da ovde ljudi nekad kritikuju manje, nekad više, ne svi naravno, ne svi, ali eto ima neki procenat mali, hvala Bogu, ljudi koji vole tako da kritikuju, ali kažem, znači tu je bilo kvaliteta, Sale je to spojio, napravio hemiju, jednostavno, jasno su se podelile uloge i jednostavno videli ste da, mislim to se videlo već na tom nekom prvom turniru, koliko se ja sećam, prvi je bio u Italiji, ali već na tom nekom turniru u Francuskoj se videlo da to je ekipa na koju ozbiljno može da se računa, da može da napravi svašta na prvenstvu. Tako je i bilo. Najteži poraz u karijeri i posle te utakmice onako, svi smo ušli, neću nikada da zaboravim tu sliku u glavi, imam baš onako urezanu. Svi smo onako ušli u slačionicu i svi plačemo. Znači sad svi plačemo i ne može niko reč da kaže i ulazi Sale onako isto pune oči suza i svi. Najteži poraz u karijeri i ja garantujem da smo mi bolja ekipa od njih tad u tom trenutku, uz dužno poštovanje, oni su sjajni karakteri, sjajni igrači, to sve, ali sam siguran da smo mi u tom trenutku bili daleko ispred njih. Međutim, jednostavno, znate sad, u karijeri sam ja imao tih utakmica gde ste mnogo bolji od protivnika, ali jednostavno ne može. Znači, takav je dan i ne može i to je nama bilo i sve i onda dođe i sam si kao i zicer, ali ne može, ne ide. Te 2014. od tog nekog okupljanja našeg, sad se sjećam i prvog sastanka gde Sale onako ima taj personality i nosi to i on kaže dobro, zašto smo se okupili ovde, šta hoćemo i sad mi onako između sebe se onako gleda, pa hoćemo on kaže hoćemo da uzmemo zlato. I onako, dobro, ne, hoćemo da uzmemo zlato. I onda, to je bio bukvalno prvi trening, prve sekunde, nismo ni počeli trening, znači neki sastanak pred trening, uvodni to. I onda on to usadi i mi onako iz dana u dan i onda dođe 2014. završnica medalja, 2015. 2016. koju ste upravo pomenuli i ta ekipa je već formirana, već su podeljene uloge, već nadolaze novi talenti, već ima kvaliteta ozbiljnog i tako dalje, i već se zna i onda jednostavno to ide dalje, znači idemo, napadamo vrh sam i tako smo se i ponašali od prvog dana i to je tako i došlo i mislim da je to bio onako jedan dosta dominantan naš turnir. Iako je to u grupi, sad mi smo kao izgubili neku utakmicu. Jeste, istina je, ali sve ima svoje. Znači ne treba da pokažeš najbolju igru na početku turnira, nego tamo kad dođe polufinale protiv Australije, oni ti daju 17 poena, ako se ne varam, za poluvreme ili 19, ali znači ekipa koja ima 5 šampionskih prstenova u NBA-u. Činjenica je da ti momci igraju neku drugu košarku i to su stvarno najbolji igrači na svetu i nisu oni slučajno najbolji i znači šta, velika je čast igrati protiv njih u toj završnoj utakmici gde vi znate
Znači, od svih tih, konkretno na olimpijadi, od svih tih sportova i sportista koji su učesnici, a bilo je 10.000 sportista, ako se ne varam, tako je bila neka brojka, sad ne znam tačno, mi zatvaramo olimpijadu. Znači, košarka zatvara olimpijadu i naša ta posljednja utakmica nema više i onda mi stojimo onako sa medaljama oko vrata i gledamo našu zastavu kako se... To je stvarno velika čast. Što se njih tiče, oni, kažem, ali to je, Amerika je prvo kontinent koji ima 300 miliona, 320, 30, 50 miliona stanovnika i ako se ja ne varam, neki podatak je da imaju 12 miliona registrovanih igrača college i high school. Naša nacija ima 7 miliona i njihova svaka država unutar Sjedinjenih Američkih Država je veća od naše države. I znate šta, kada uzmete te neke statističke podatke, jako je teško da se mi, pritom da ne pričamo o njihovim uslovima i našim uslovima i tako dalje. I jako je teško nositi se, a mislim da, iako to bude na kraju nekih 20, 25 razlike, 30, mislim da je to onako viteški bilo protiv njih. Bilo je tu i nekih drugih ponuda i evroligaša i tako dalje, ali sam procenio da je to možda u tom trenutku za mene da kažem bilo najbolje i mislim da nisam pogrešio. Mislim da nisam pogrešio. Činjenica je da mi je uloga kod trenera Karasjovac bila neodređena, da tako kažem u neku ruku, jer jednostavno dosta je tu bila oscilacija i ja lično mislim, stvarno, jako uzimam sve, jako sam samokritičan i uzimam sve na sebe, mislim da apsolutno ne mojom krivicom, jer jednostavno je sistem bio tako, neke druge stvari su se tražile od mene koje sam ja radio, to što je trener teo. Međutim, dolaskom ove godine trenera Plaze, to se skroz promenilo. Data mi je skroz druga uloga i mislim da sam na pravi način ja to njemu i vratio, da kažem. Imali smo na kraju jako dobru sezonu u Zenitu. Igrali smo sjajnu košarku i stvarno trener Plaza nas je doveo na jedan nivo za koji čak u tom nekom trenutku nisam ni ja bio siguran da možemo da dođemo do tog nivoa. Istina je da smo mi izgubili od CSKA 3:0 u seriji i to je onako kad se gleda površno. Međutim, kada se malo uđe dublje u analizu tih utakmica, mi smo 2 utakmice imali šut za pobedu. I vi vidite da ekipa CSKA koja je u tom trenutku već bila prvak Evrope, kao što je i dalje, osvojila Euroligu, puni samopouzdanja, nenormalan kvalitet i tako dalje, vi vidite da oni protiv vas jednostavno igraju na 100%, 120% i onako ne prave neku ogromnu razliku, jednostavno to su utakmice otvorene na posed. I kažem, stvarno sjajna ta završnica i taj drugi deo sezone za nas. Imao sam sreću da budem stvarno u sjajnim gradovima i Berlin je, to je čudo od grada, stvarno sjajan i rado se vratim tamo, a isto to je i San Petersburg, mislim, istina problem je malo ta zima tamo, decembar, januar, februar mesec, malo se otegne ta zima tamo, ali toplo preporučujem svima sad u ovom periodu, nekom letnjem, da obiđu San Petersburg. I bilo je tu sjajnih odbrambenih igrača, možda Lazić iz Zvezde koji mi je bio saigrač jako dugo, ali smo isto tako igrali jedan protiv drugog i onda on kad te čuo onako nije baš prijatno. Ko je najteži, nisam ga ja čuvao, ali mislim da je Bogdan jedan od težih, ako ne i najteži u Euroligi. Jer jednostavno znate svi kakav kvalitet Bogdan ima i veliki radnik, sjajan karakter, pobednik, strelac, može za jako kratko vreme da da mnogo poena i ne samo što daje mnogo poena, on da te poene i osvoji Euroligu. To rade pobednici, tako da Bogdan je sigurno jedan u top 2-3. To se razlikuje, znate šta, zavise koji je deo sezone, kad su koje utakmice, da li pripremi deo sezone, da li je već negde gde je sezona odmakla ovako od starta dosta, zavisi, kažem, zavisi od protivnika i tako dalje, koliko smo se do tad
do tog dela sezone umorili i tako dalje, ali činjenica da u nekim ranijim danima, mlađim danima, da su ti treninzi bili mnogo naporniji, mnogo onako obimniji i mnogo sam više, ne samo ja, nego svi mi mnogo više radili. Sada nema toliko prostora za trening, jer jednostavno igrate svaki drugi dan na sve to putovanje i tako dalje. Već je umetnost odmoriti igrača i pripremiti ga i fizički i mentalno, znači motivaciju za tu narednu utakmicu. Tako da nema nekih sad, kažem, prevelikih treninga i predugog šutiranja nekog, ali činjenica da ponavljanje, da se ta mehanika, taj ritam utrenira što bolje i onda jednostavno dovedete sebe do te faze da vam je svaki šut isti i čim je uhvatite vi znate da li će to da izgleda dobro ili ne ciljati, da li će da uđe ili ne. Svi mi imamo neke rituale, da. Svi mi imamo neke rituale otprilike i to nije samo pred samu utakmicu, ja mislim da je to i taj ceo dan utakmice. Činjenica je da, znate šta, poenta je da samo upoznate svoje telo. Što pre upoznate svoje telo, bit će vam lakše i onda to je uglavnom, kažem, neka rutina, međutim to može i da se malo promeni. Zašto bi sad jeo ovo ili radio ono ako je moje telo malo umornije ili malo sveže, možda tako da, ali sigurno da imam, kažem. Nema puno slobodnog vremena, ali to malo nešto što uspem, to je uglavnom sa porodicom i taj neki uži krug prijatelja. Imam taj neki mali sveti kineski zid i to je to. Pa da, i malo sa njima, eto, kažem uglavnom porodica, neke šetnje, svake godine se okupimo svi zajedno, odemo na more, tako neko naše društvance malo veće i to su neke stvari koje meni prijaju. Ligu šampiona u fudbalu, to volim da pogledam. Naravno, svetsko, evropsko prvenstvo to kad naiđe. Našu reprezentaciju pratim manje više u svim sportovima, da li je to fudbal, odbojka, vaterpolo, to naravno da ne propuštam. Sad ovo ostalo šta uspem, gledam mnogo košarke, ja stvarno gledam mnogo košarke i gledam, čini mi se, sve moguće lige i sve moguće utakmice od, ajde NBA možda malo manje zato što su termini bude to noću pa ne uhvatim, ali Euroligu bukvalno sve utakmice do naše KLS koju isto pratim, tako da ne kao rezultati nego gledam. Hvala Bogu ima dosta tih utakmica. Stvarno ima, mislim, dosta koju, ako ćemo po nečemu ružnom, to mi je možda Litvanija. Kažem, jedno od najtežih i Cibona ovde, jer smo mi isto tu Cibonu posljednje kolo u regularnom delu, ako se sjećam, 40 razlike dobili u primu. To je možda i bio problem. Ali da, dobro, da ne ulazim u tu tematiku. A je bilo i stvarno jako puno lepih utakmica, stvarno mnogo i ne znam, ali dobro, možda te neke utakmice za reprezentaciju onako najviše, kada onako vratiš na Blitz film, uvek nekako ide reprezentacija i te medalje i pa onda idu te neki klubski uspjesi. To se kod mene desilo relativno kasno. To se kod mene desilo 2000. godine, kada sam ja već sam imao nekih 14 godina, 13,5 na 14, slučaj, sasvim slučaj. Nije bila nikakva namera, nego jednostavno slučajno se namestilo, to je potenciralo da odem na taj košarkaški trening iz nekih drugih razloga i tako korak po korak svidelo mi se i onda je to malo onako uzelo maha i baš sam onako rekao sebi da želim to da radim i eto me, radim. Sigurno da je bio Gurović, Đorđević, Danilović. Ja često pominjem to, mi smo ta neka generacija klinaca koja je njih pratila i onda vi kad izađete na teren vi ponavljate te šute, Đorđević, ne znam, Danilović, trojka u posljednjoj sekundi, Gurović, Amer i tako dalje. I činjenica da su to moja lično neka igra, ja sam svoju igru gledao da približim koliko je moguće bilo to Guroviću, jer to je taj neki stil
koji smo, eto, da imam ja sa dosta šuteva za 3 poena, igre bez lopte i tako dalje. To neko vreme možda sa porodicom i to, jer stvarno nema, sa mojom ćerkom, to mi je onako najveći izvor energije. Volimo da šetamo, vozimo bajseve, reka malo, sa porodicom uglavnom. Da nikad, ali nikad ne odustaju od svojih snova. Baš nikad.